pare, s kojima ti kupovala odjeću. Šta? Zbog ovakvih pevačica, ja ne mogu da napravim ništa u životu. Kako može da napravi sve u životu? Ko se opravdava i ko ima opravdanje kod ti, on ne može da uradi ništa u životu. Ja ti kažem. Razumeš sad? Ja ne znam da otpevam Gori vatra, ali već sam uspio. Do neka. Blamirao sam se, vratno ću se da failujem. Sad sam prvi put vidio da se potresu, iskreno. Ja prvi, ono šta priča, bro, ono? Vrate, ja ti kažem isto. Mislim... Dobra, ja kad iđem napoje, vratno ću se smorim. To ovako, znaš šta na live-ovima priča, dobra. Aj, beži, klošar, nikad ovo, nikad ono. Kupovala sam mu isto ovdje. Ko zna šta priča, dobra? Znam, mislim, znam tačno šta priča. Neka slična priča, samo što ja nisam dozvoljavao da ona meni bilo šta plaća. Ono mi se žao. Ti usta da ti jebim, bre. Blejali smo kod mene. Nadam se samo da moja keva nije to. Thank you.